Rasprava Filipa Cara i Delile Trakovice iz kreveta nastavila u pušionici jer su ustali da zapale cigaretu. On nije mogao da se opusta da ju ne prebaci. Ja znam šta tebe muči, tvoja agresija koju ne možeš da kontrolišeš, to što sam se ja promenila, rekla je Dalila. Ništa se ti nisi promenila, osim što ne skačeš čoveku na glavu, nastavio je Filip. Kojem? Ne znamo kome pričaš, to je moja prošlost, dodala je Dalila. Prošlost od pre nedelju dana, ti si toliko bezobrazni, kvarna, rekao je car. Meni se izdešavalo sve kako je sudbina pripisala, sad sedim u svojoj propasti. Ti si kao top, zamisli da ovi ljudi smeju da ti kažu nešto kao meni, rekla je ona.